Jesen je počela varljivo i kao da nas upozorava i šalje poruke gde smo pogrešili, šta smo dobro ovog leta uradili i kako da unapredimo ono što valja. Kako ćemo dalje u zimu koja je pred nama, u ovoj emisiji Znanje i manja govore. Katarina Marković iz udruženja Zapis Kosmaja. Umemo li da prepoznamo blagodeti prirode i kako da joj vratimo? Sanja Kuzmanović, Organic Salaš 257 iz Čeneja, dobitnica nagrade Milena Tatar. Može li se živeti od organske proizvodnje? Danijela Mirjanić, državna sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede, o novim projektima u kojima su nosioci gazdinstva žene. Novica Miladinović iz Tiške ravnice, zašto nisu zadovoljni ovogodišnjim rodom. Snežana Birčanin iz Agrorazvoja Valjevo, o jesenjem programu cveća i sadnog materijala. Na 40 km od Beograda u podnožju Kosmaja, na 270 metara nadmorske visine, nalazi se selo Babe. Selo je dobilo naziv po Rimljaninu Baberiusu, koji je u 3. veku ovde eksploatisao rudu olova. U ovo nedeljno jutro u selu nas čekaju bivši Beograđani. U selu smo Babe, u porti crkve despota Stefana Lazarevića. Katarina, ovde su se okupili vaši prijatelji i komšije. Zanima me, da li su to sve ljudi koji su u jednom trenutku napustili centar Beograda i zapravo naselili se ovde u okolini? Da, pa jeste, u pravu ste. Mi smo pre nekih 10 godina došli iz Beograda i za sebe volimo da kažemo da smo izbeglice iz grada. Isto tako smo ovde upoznali mnogo ljudi koji su postupili isto kao i mi i sa svojim decom odlučili da ovde pronađu nešto malo drugačiji život. Pre svega ono što nas je privuklo je zapravo ta priroda i mir koji nam ova priroda omogućava. Ne samo mir, nego i mogućnost da dođemo do zdravije hrane, da dođemo do vode na svakom koraku je poneki izvor vode, da udišemo još uvek zdraviji vazduh, čini mi se, nego u gradu. A onda i da naši deci pružimo to neko odrastanje koje je mnogo smislenije uz pokret, uz zelenilo oko nas, uz sve što zapravo priroda nudi. Da li su oni svi članovi udruženja Zapis Kosmaja? Pa jeste, mi smo spontano krenuli da se okupljamo oko udruženja, zapravo da planiramo zajedno, onda smo osmislili da to bude zaista jedno udruženje. Smislimo ime Zapis Kosmaja malo je simbolično, pošto ovde ima dosta hrasta, hrast je nekada bio zapis. S druge strane, zapis kao neki, da kažem, letopis koji može da se prenosi na generacije. I nešto što nama znači je da zapravo da se sve više ljudi prijavljuje, da dolaze ljudi čak iz grada, da se ovde okupljamo skoro svakog vikenda. Kako krene sezona od proleća, organizujemo jednom nedeljno makar akcije, šetnje, druženja, upoznavanja sa lekovitim samoniklim biljem, pečurkama. Istražujemo krajeve koji su nama dobro poznati, s obzirom da smo ovde već dosta dugo. A za ljude sa strane to je izazov zato što mnogo toga novog upoznaju. Da. E sad, mi smo se danas pridružili vama u jednoj od šetnji. Pa kakav je nekakav plan? Jel gledamo oko sebe? Pa, šuma je uvek puna iznenađenja. Da, sada nas je zadesilo ovo lepo vreme u jesenjem periodu. Bilo je čudno leto, možda najtoplije, čini mi se, u proteklih, ne znam koliko, desetina godina. Tako da je bio izazov ovog leta nalaziti u prirodi bilje. Sve je brzo dolazilo i prolazilo, ali mislim da ćemo sada imati priliku da pronađemo nešto što opet niče, što se rađa, obnavlja. A ovaj proći ćemo jednim putem od ove predivne crkve despota Stefana Lazarevića koja je dignuta na temeljima stare crkve. Krenut ćemo put šume gde se nadam da ćemo sresti neku pečurku. Deca će malo istraživati, možemo da ispričamo nešto i o nekim jestivim biljkama, o drveću na koje naiđemo usput. A potom ćemo se vratiti i imati malu ovakvu degustaciju hrane koju mi spremamo, koju budemo našli usput. Ispod Kosmaja, kažu, nalazi se mreža rudničkih hodnika i tunela. Neki su označeni, a neki nikada nisu detaljno istraženi i obeleženi.
Deca koriste priliku za malo istraživanje. Kosma i njegove šume su zapravo pluća grada Beograda, a kažete da ovaj deo oko Baba je malo drugačija struktura drveća, jel? Tako je. Specifično je da se baš u Babama i u ovom kraju može naći dosta zimzelenog drveća, što nije tipično za sam vrh Kosme, gde uglavnom preovlađuje listopadno, hrast, bukva, grab. Ovde, vidite, imamo bor. Tako je. Nešto listopadnog, ali zaista se osjeća onako i preko leta. Možete osjećati ona eterična ulja, iglica koje su opale i suše se, tako da malo asociraju neke morske predele. Osjetili ste čim smo ušli i zakoračili u šumu kako se promeni frekvencija, kako se svi malo stišaju, smire. Prosto tu je taj mio miris koji nas okružuje i šuškanje ovog lišća i vetar koji pirka. I mislim da ovo drveće zapravo svojim životom pruže nama tu energiju. Tako je. Kažete da šuma je blagorodna prema čoveku 365 dana u godini, da ona može da vas hrani i može mnogo toga da vas nauči. Tako je. Pa dovoljno da zavirite i istražite i upoznaćete biljke od kojih možete da napravite ručak, da napravite salatu, da evo, naišli smo na neke pečurke. Ova godina nije baš bila pogodna za pečurke zbog velike suše. Za pečurke je neophodno da postoji vlaga i toplota. Ovde smo imali toplotu, ali nam je nedostajala vlaga. Tako da su naši mali istraživači pronašli jednu bukovaču koja je sad u fazi već prezreloj. Papret je tu koja s proleća može da se jede kao mlada. Sad su ponovo s nama izdanci mlade koprive. Znači, na proleće i na jesen imate mogućnost da obavite kuru detoksikaciju s pomoć mladih listova koprive. Ako svaki dan desetak listova potopite s litrom vode, ostavite preko noći, procedite i pijuckate tokom dana, garantovano će vas osnažiti, popraviti krvnu sliku, malo očistiti organizam. Pored toga, kažem, tu su bokvica, kupinov list, neko zelje se opet obnavlja. Čak i u ovo doba godine imate plodove kao što su šipak, trnjina, drenjina, glog. Pojavljuje se recimo divlja jabuka i kruška kojih ima u našim krajevima. I negde bih preporučila ljudima, ako negde usput uspeju to da naberu, da potope u vodu, ostaju u nekom balonu i naprave vodniku. Napitak koji su koristili naši stari, koji je jako zdrav zato što sadrži sve te minerale, hranjive materije, koje zaista mogu da zamene i neke preparate za imunitet i kasnije antibiotike zato što nas čine zdravim. Katarina, ljudi kada vide vas, evo, upoznali su se i sa vama tokom vremena i sa vašim proizvodima. Asocijacija je na žir. Vidimo, ima hrasta. Kad se skuplja žir? Tako je. Pa žir nas očekuje za jedno mesec dana. Možda će i ranije krenuti da opada. Kraj oktobra je udarni mesec. Mislim da ćemo ove godine organizovati naš tradicionalni festival hrasta negde baš sredinom oktobra, gde će i naši drugari iz Sopota, iz škola, kao i ljudi iz Beograda koji dođu da nas obiđu i posete, moći da upoznaju hrastovu šumu, da se upoznaju s tim kako se sve hrast može koristiti, da shvate da je žir jedna jako korisna i funkcionalna namirnica koja može da bude i hrana i lek. Od nje se pravi brašno, kafa, može da se mesi hleb, može da se napravi neki dezert, možete da napravite šejk. Sve je to tako nešto što zapravo priroda nudi kao potencijal koji mi možemo uneti. A vidite koliko je zapravo ovde još uvek netaknuta priroda. Katarina je pravi zaljubljenik u prirodu. Hrabro se pre desetak godina iz Beograda preselila sa suprugom i tri ćerke u ovaj kraj. Po struci je informatičar, komšije kažu odličan kulinar, koji ume da spremi raznovrsna jela, sokove, džemove i paste od različitih biljaka i plodova koje nađe u prirodi. Istovremeno je vlasnik brenda Žirko Zalogaj. Stižete. Mi smo vas preduhitrili da vidimo šta su komšije pripremile. Ima zaista svega. Ovde su između ostalog i vaši proizvodi. Dugo radite i da li ste jednostavno tržište dovoljno edukovali i upoznali sa onim što vi proizvodite? Pa, Žirko proizvodi su zapravo jedan produkt našeg profesora Pavla Šojića, koji je pre jedno 20 godina krenuo da istražuje značaj žira
i dokazao da je prebogat mineralima, vlaknima, mastima, tako reći, svim hranjivim materijama koje je čoveku neophodno da živi. I prosto smo nekako sarađujući iz razgovora došli na ideju da počnemo da proizvodimo nešto od samih tih gotovih sirovina. Tako da je od brašna nastao jedan interesantan proizvod, žirko kreker, prebogat semenkama sa dosta nekih aroma pored toga. I mislim da se prosto dopada ljudima, eto, kao neka varijanta grickalice, užine, zdrave hrane, zdravog zalogaja. A što se tiče edukacije, pravo da vam kažem, dosta se iznenade kada čuju da se žir koristi u ishrani. Prvo ih onako začudi. Sad smo popili i kafu. Jeste popili? Kako vam se čini? Pa ukus je po meni nešto između čaja i kafe. Tako je. To je zapravo napitak. Ne može se nazvati ni kafom, ali može se kuvati kao kafa, pa se zato, eto tako, nekako nazvala kafom. A komšije kažu da je odlično za štitnu žlezdu? Jeste, za problem sa štitnom žlezdom. Mnogi su rešili problem sa štitnom žlezdom, baš koristići, tako reći, neko vreme kafu. Kao i svi prirodni lekovi, ne može preko noći da se reši problem, ali jednom, da kažem, kurom od par meseci može da se očekuje boljitak. Prošlogodišnja nagrada sa sajma zdrave hrane Milena Tatar. Jel se vidimo i sutra? Naravno, naravno. Jel vam znači ova nagrada? Tradicija. Pa moram priznati da je nekako bila kao vetar u leđa. Negde nam je značilo da ima smisla ovo što radimo. Dobili smo i od emisije Znanje i manje, i od vas i od naše opštine nekako znak da smo na pravom putu. I stvarno tada je krenulo da se pridružuje još više ljudi. Aktivnosti su se nekako onako uvećavale, proširivale. I kažem, evo sad imamo već jednu ekipicu koja stvarno lepo funkcioniše. Tu su se organizovale razne radionice, i radionice prirodne kozmetike i radionice izrade sapuna. Tako da i odatle su neke žene krenule svojim putem i pravile svoje poslove i ponosni smo na to. Divno. Da. Zajednica se širi. Da, jeste. Zdrava, organska ili proizvodnja u skladu sa prirodom zvanično živi u 188 država sveta. To je svetska njiva od 96 miliona hektara. To je zajednica od 4,5 miliona farmera koja proizvede i plasira 135 milijardi evra hrane i pića. A istina je da zdravlje nema cenu. Samo se posvetiti organskoj proizvodnji jer je to budućnost za sve. I za decu i za ljude koji je koristili. Sanji Kuzmanović, ogranak, salaš 27. Bravo! Čestitamo na nagradu. Izvolite. Hvala. 12. sajam zdrave hrane Milena Tatar okupio je proizvođače, izlagače, škole, vrtiće, umetnike i stručnjake da u danu, kada se proslavlja Svetski dan turizma, pažnju usmerimo na žensko lice agrobiznisa. Selo, odnosno selo odakle su svi ovi proizvodi, zove se, ajde da kažem, našim naglaskom Šumata Trnica. Odnosno, ostalo je samo šuma i trnje, što bi se reklo, nema ljudi, samim tim nije zagađena sredina, tako da svi proizvodi koji su ovde izloženi su iz apsolutno nezagađene sredine. A na pitanje zašto baš zdrava hrana, pa zato što je toga u današnje vreme sve manje. Naročito je teško naći mesto gde možemo proizvesti takvu hranu, zato što oko nas nisu samo zagađenja zemlje, nego i zagađenja vazduha, zagađenja vode i samim tim je sve teže, ajde da kažemo, znači tako neko izolovano mesto gde ništa neće uticati i gde će moći da se proizvede apsolutno zdrava hrana. Za početak najbitnije je voda i najbitnije je imati gde, a verujem da svako može da nađe neko malo mesto, da neku bašticu, makar za svoju porodicu.
Ako ništa drugo, mislim, ja to, smeju mi se ljudi na terasi barem, jer nije poljoprivredi bavljenje zemljom i bavljenje biljkama samo nešto da bi se dobila zdrava hrana. To prosto održava i daje zdravlje čoveku samo bavljenje i samo fizička aktivnost i briga oko te biljke. Prosto to vas i smiruje i donosi vam određeni benefit i u nekom drugom pravcu, a dobijete naravno i zdravu hranu. Tako da za početak je potrebno volje. Kasnije sve zavisi od toga šta vi želite. Ako želite da budete komercijalno gazdinstvo, da zarađujete od toga, onda to ima neka svoja pravila i neke svoje stepenice. Ali ako želite da proizvodite samo za svoju porodicu, to je bukvalno samo volje. Ja dolazim iz jednog sela pored Sopota Dučina. Znači sam Čačanka po rođenju. Tu sam udata, bavim se zdravom hranom, prvenstveno za moju porodicu, moju decu. Koliko preradite na godišnjem nivou? Pa preradim možda 500 tegli i 500 flaša. Šta pravite? Čorbe. Čorbe. Pečene kruške. Ajbare, bebove. Može neka pesmica. Ajde. Krenimo se. Naša neka vizija ovog sajma zdrave hrane je da vratimo decu na taj put da bi trebali u svoju ishranu da ubacuju što više voća i povrća. Pogotovo što je ovaj kraj bogat voćarski kraj. Tako da poenta jeste bila naša u tom domaće, znači domaće razvijena testa, voće, povrće. Eto to. U tom smeru idemo, da kažem, tome učimo decu da tu hranu treba da koriste. Recite mi, zdravlje je sinergija čega sve? Spoj njihovog razvoja i učenja. Ima ona izreka, jedna jabuka produžava život za 5 minuta. Prosto, svu to, mislim, realno zdravlje generalno utiče na njihov razvoj. Mislim, ne mogu, zdravlje kao zdravlje podrazumeva intelektualni i fizički razvoj, pogotovo za decu, naravno. Kroz razne projekte, radionice, saradnju sa roditeljima i sami vidite koliko to uspešno već godinama traje i koliko utiče da naša deca i u školi i u stvarnom životu i u porodici imaju inspiraciju za zdrav život i zdravu ishranu. To bi trebalo svima nama da bude na prvom mestu, jer i sami znamo sa kojim problemima se susrećemo oko zdravlja u školi. Gojaznost dece na prvom mestu i zbog toga trebamo da se borimo na neki način da decu inspirišemo, da se zdravo hrane, da što više unose vitamine i ostalo što je vezano za zdravu ishranu. Neke od radionica bile su zdrava hrana svakog dana, hranimo se zdravo. Ja sam kao učitelj još radila te radionice, to je bilo još počelo davno, pošto već radim 35 godina, 2010. sam već krenula sa tim radionicama, jer je već tada se osetilo da malo posustajemo na toj strani zdravlja. Tako da smo to primetili, kao svaki učitelj to zna i insistira. Imamo čak i koleginicu koja svaki dan zdravu užinu roditelji donose u školu. To je jedna od načina kako se borimo protiv nezdrave hrane, kako bih rekla. I deca čak na tim radionicama rade šta je zdrava hrana, šta je nezdrava. To rade i sve škole ovde na ovoj teritoriji. Ne radi samo naša škola, nego sve 4 škole. Zdrava hrana, zdrave misli. Zdrava hrana svakog dana. Ajde, jedno čao za nas! Ova manifestacija koju smo započeli pre 12 godina diše punim plućima, diše jer dolaze nove generacije, jer nove generacije se ovde uče u malim tim ranim godinama, uče se o značaju hrane kad je u pitanju i te zdrave hrane. A nas je, koji smo bili u godinama
To me učila Milena Tatar, začetnik u proizvodnji organske hrane. Mi smo je gledali kao nekoga ko je fanatik, zanesenjak, koji gura više motiku nego mehanizaciju, više ruke koristi nego što koristi, a ne koristi hemiju. I to je bila vodilja svima nama. Ovdje imamo tri teme, biološki vredna hrana, ekoetnoturizam i žene u agrobiznisu. Majka je stup porodice, žena je stup kuće i moramo se vratiti nekim svojim korenima i ministarstvo će se kroz svoje mere truditi i kroz programima, kroz samu tu mogućnost da žena bude nosilac poljoprivrednog gazdinstva, da se kroz razne programe i projekte daje veći broj poena gazdinstvima čije je žena nosilac je jedan vid podrške. A upravo ovakve manifestacije i razgovor sa ljudima, izlazak na teren je ono da čujemo i vidimo šta je to gdje trebamo još da zategnemo i da usmerimo svoja sredstva kako bismo na pravi način ohrabrili žene da uđu u svet biznisa. Ja često napominjem da je jako važno i obrazovanje i da apelujem na mlade devojke da se školuju i pogotovo da idu na ove tehničke fakultete, na poljoprivredni fakultet i da na taj način doprinesu sebi i svom razvoju kada pričamo o agrobiznisu. Ono što ćemo rebalansom uraditi jeste da se isplati ovih 17.000 po hektaru koje je za sertifikovano seme, jer znamo koliko je važnost pre svega u sertifikovanom semenu. A druge mere koje su po planu i programu ministarstva, ja verujem da će do kraja godine, kao što ste rekli, biti raspisane. Tu nam dolazi IPAR program i mera 7, koja je jako važna kada pričamo o ruralnom razvoju, o turizmu i o nekim nepoljoprivrednim delatnostima kojih danas ovdje na ovom sajmu možemo videti. Osnova za razvoj seoskog turizma su vredne žene. Osnova razvoja organske poljoprivrede su vredne žene i ono što je nama potrebno da se te žene udruže, jer nemoguće je da jedna žena koja se bavi organskom poljoprivredom razvije i seoski turizam. Tu je potrebno dobro povezivanje, jer ne mora svako domaćinstvo da ima i organsku hranu i kvalitetne sadržaje i kvalitetan smeštaj. I ono što bih ja još ukazala, mislim da je ova manifestacija vredna toga. Mi često zaboravljamo naše narodne običaje. Kao što smo sada pogledali ovu decu, ovaj vredni kut, trebalo bi da sadržaj u seoskom turizmu budu usmereni na očuvanje naših narodnih običaja. I to je onda kompletno da sačuvamo naše selo, žene su kičma sela, da sačuvamo našu kulturu i da jednostavno imamo svi trenutke lepe kao što mi danas imamo u Sopotu. Grad se i prethodnih godina izdvojio značajna sredstva za poljoprivredu, tako i ove godine, pored svih problema i prirodnog organa i svega, izdvojio 511 miliona dinara za subvencije u poljoprivredu. Raspisali smo 5 javnih poziva, to su javni pozivi u oblasti pčelarstva, gdje je konkurisalo 250 korisnika, gdje će dobiti subvencije. To su košnice, oprema za pčelarstvo. U voćarstvu smo raspisali javni poziv za voćarstvo i povrtarstvo. To su sistemi za navodnjavanje, plastenici, protivgradne mreže. Na čega smo posebno ponosni ove godine, to je javni poziv u stočarstvu, gdje smo stigli do 156 korisnika subvencija grada Beograda, 750.000 bespovratno dajemo za nabavku do 3 umatičene junice i do 30 koza ili ovaca. Tako da ove godine će biti preko 1000 umatičenih grla subvencionisano od grada Beograda. Raspisali smo 2 javna poziva, to je u oblasti za nabavku priključne mašine, gdje će 450 korisnika dobiti subvencije po 500.000 dinara bespovratno, to je maksimalan iznos. I ove godine maksimalan broj traktora, da vam kažem, to će biti preko 220, subvencionišemo sa maksimalnim 1 milion dinara. Što sam već rekao, to je 1130 i nešto gazdinstva na teritoriji grada Beograda ove godine subvencije dobija da bi njihova proizvodnja postala održiva i da bi mogli sami da unaprede svoju proizvodnju i da žive od svog rada. Što se tiče žena, ove godine četvrtina od 1000, znači 280 gazdinstva su nosioci žene. Zaista
zaista mi je drago da vidim ljude koji se okupljaju oko tradicije, oko kulturnog nasleđa, oko zdrave hrane, jer to je, kao što svi znamo, budućnost. Vidim da se i ovde čuva tradicija od malena, to mi je jako drago, jer tradicija, kao što znamo, se prenosi u porodici, s kolena na koleno. Tako je meni moja baka Dušanka Tkalja prenela ljubav prema pirotskom ćilimu. Učila sam kao mala tkam, pa je to prošlo, sada opet aktivno to radim, jer početak i kraj očuvanja pirotskog ćilima je tkanje. Potrebne su nam žene koje znaju da tkaju, potrebne su nam ovce, odnosno vuna ovaca, pirotske pramenke od kojeg se pravi čuveni pirotski ćilim. Da bi pirotski ćilim bio na listi UNESCO, on jeste kandidat, potrebno je da bude održiv. Znači, potrebno je da postoje žene koje ga tkaju, tako da se svi mi u Pirotu trudimo da to uradimo, naravno uz podršku ministarstava države, uz pomoć kolega iz Radiotelevizije Srbije i uopšte iz drugih medija. Tako da, eto, želim da dođete svi u Pirot. Po poslednjim podacima, preko 503.000 poljoprivrednih gazdinstava. Imamo od toga svako četvrto jeste registrovano na ženu i to je zaista veliki pomak. Sigurno da su tome doprineli i posebno povoljni krediti, recimo i podsticaji koje ima i Fond za razvoj, ali takođe i Ministarstvo privrede. Ja ću samo reći da, na primer, za razvoj ženskog preduzetništva, gde se mogu naravno prijaviti i konkurisati žene koje su nosioci poljoprivrednih gazdinstava, mi dajemo kredite, recimo za investicije, po jako povoljnim kamatnim stopama od 1,5 do 2,5% na godišnjem nivou, a Ministarstvo privrede daje bespovratna sredstva. Ta bespovratna sredstva nisu mala, naprotiv, kreću se od 30 do 40%, ostatak predstavlja kredit. I zaista u zavisnosti od regiona gde se žene preduzetnice nalaze, znači oni regioni koji su klasifikovani kao nerazvijena područja imaju bespovratne sredstva i do 40%. Znači, žene mogu zaista mnogo lakše i da pokrenu da posao koji već imaju razvijaju, ali i da pokrenu nove poslove, jer mi takođe imamo i programe za mlade i za početnike, gde je takođe primetan sve veći broj žena koje se prijavljuju i koje konkurišu. Prva adresa na koju čovek treba da se obrati je Preduzetništvo GovRS, tu se nalaze sve informacije o svim programima koje se realizuju u Republici Srbiji iz nacionalnog budžeta. Trudimo se da tu budu sve informacije o programima lokalnih samouprava kao i o donatorima. Tako da je to zaista jedno mesto gde možete da se informišete šta sve ima, šta sve postoji. Pogotovo imajući u vidu da pre svega program Ministarstva privrede, ali i Ministarstva poljoprivrede se realizuju u nekim redovnim godišnjim ciklusima. Tako da, iako ste propustili neki program te godine, spremite se, možete da planirate i onda možete da konkurišete sledeće godine. Zanimljiva je vaša saradnja sa regionalnim razvojnim agencijama i nekih 10 miliona. Upravo to. Ministarstvo privrede je u Beogradu. Mi moramo da budemo na usluzi svim našim privrednicima, tako da imamo saradnju, pored svih drugih partnera, sa 17 regionalnih razvojnih agencija, koji posebni program finansiramo da pružaju besplatne usluge, savete, informacije, podršku za pripremu dokumentacije za konkurisanje i generalno da budu na usluzi maloj privredi. Tako da to su naše, da kažem, ruke i uši i oči na terenu. Koristite ih, sve usluge su besplatne. 2024. 2 milijarde dinara samo za bespovratna sredstva, 8 programa. Redovni programi podrške za nabavku opremu, razvojni programi podrške za razvoj ženskog preduzetništva, podrška početnicima u biznisu. Pored toga, ove godine imamo i 4 nova programa, podrška za žene na selu, podrška za dualno obrazovanje, podrška za stare umetničke zanate. Tako da, u tom smislu imamo i neke novine, da imamo i program za podršku lovu, ribolovu, vina u rakiji. Javite se na one programe koji su još otvoreni, a ako ne, zapamtite, znači ciklusi su redovni, godišnji, tako da nadamo se da ćemo već u februaru imati nove pozive, a imat ćemo i nova sredstva sledeće godine, dodatnih 10 miliona evra iz Evropske unije, nadamo se i malo većem budžetu iz nacionalnih sredstava, tako da bit će para. Ispred USAID-ovog projekta Velika mala privreda,
koji je jedan od najvećih projekata trenutno u ovom regionu USAID-ovih i koji aktivno podržava poljoprivredu. Znači da je naša saradnja sa lokalnim samoupravama izuzetno značajna. Jedan od naših vrlo velikih aktivnosti koje radimo na polju finansiranja i podrške finansiranju malih poljoprivrednika upravo ostvarena u saradnji sa lokalnim samoupravama i regionalnim razvojnim agencijama. To se radi o revolving fondovima koji se osnivaju u saradnji sa opštinom i našim partnerom na ovoj aktivnosti Fondacijom Divac, koji daju sredstva u taj fond. Iz tog fonda poljoprivrednici na teritoriji te opštine mogu da dobiju sredstva do 500.000 dinara i da ih ulože u svoju proizvodnju, vrate u roku od 3 godine i to se radi o beskamatnim pozajmicama. Ovi modeli su specijalno napravljeni danas za ovaj skup, tako da mi je inspiracija prosto i bila ovaj festival, ove zdrave hrane. Više poljoprivrednih udruženja pozivalo je prošle nedelje poljoprivrednike da protest zbog, kako kažu, ranije dogovorenih, a neispunjenih obećanja države. Okupljanja je bilo u Novom Sadu, a blokade puta kod Subotice, Čačka i delimično kod Zrenjanina. Najavljeni su bili i pregovori u ministarstvu na kojima se očekivao dogovor. Osnovni zahtevi su isplata 17.000 dinara po hektaru za sertifikovano seme i izmene i dopune zakona prema kojem bi poljoprivrednici kupovali gorivo na svim pumpama bez akcize u 2025. uvođenje moratorijuma na kredite i uređenje tržišta i robne berze. Do 25. oktobra traje optimalni rok za setvu pšenice, a nakon poslednjih kiša uslovi su sve povoljniji za taj posao. Poljoprivrednici će u većoj meri iskoristiti priliku da seju u drugoj polovini meseca da bi izbegli ranije bokorenje pšenice. Cena deklarisanog semena se kreće u paritetu 1:3 u odnosu na merkantilnu pšenicu, a ratari najbolju računicu vide kada bi maksimalno bilo 1:2,2 kg. Cena mineralnih đubriva je od 47 do 86 dinara za kilogram, jeftinije je nego lane, ali je izvesno da će ga ratari manje koristiti zbog uštede. Nedostatak novca navešće ratare da redukuju i mašinsku obradu zemljišta. Vađenje šećerne repe je prekinuto zbog kiše, a najveće probleme imali su do sada proizvođači u Banatu, gde je i do 20% roda trulo. Nakon prvobitnih prognoza da će prinosi biti viši od 60 tona po hektaru, sada od proizvođača stižu podaci da će zbog dugotrajne suše i trule repe to biti niže. Najlošija je situacija u srednjem Banatu, gde će biti parcela sa samo 20 do 30 tona po hektaru. Šećerane već nude proizvođačima uslove za narednu godinu, a izvesno je da će ugovorna cena biti niža nego ove godine. Raspisan je javni poziv za ostvarivanje prava na podsticaje za podršku podizanja višegodišnjih proizvodnih zasada voćaka i hmelja za 2024. Korisnik može da ostvari najviše 3 miliona dinara u okviru ovog konkursa. Podsticaji se ostvaruju za nove proizvodne zasade podignute u četvrtom kvartalu 2023. ili u prvom i drugom kvartalu 2024. osim za zasade jagoda koji mogu biti podignuti u trećem kvartalu. Zahtevi se podnose do 17. oktobra. U selu Torda kod Zrenjanina održan je 16. festival kukuruza na kome je organizovano takmičenje u ručnoj berbi kukuruza. Prikazani su ovom prilikom i stari običaji vezani za berbu. Svaka ekipa se predstavila sa tradicionalnim paorskim doručkom. Učestvovalo je 13 ekipa, a uz njih i gosti iz Rumunije i Mađarske. Cena kukuruza na produktnoj berzi u Novom Sadu iznosila je protekle nedelje 19 dinara i 21 paru za kilogram. Cena pšenice je duže vreme u stagnaciji i iznosi 21 dinar i 12 para za kilogram. Cena soje je bila 58 dinara i 88 para za kilogram. Cene su bez PDV-a. B92
berba znanja, uspeha i nesebičnosti, a jabuka zrela ne samo za svetsko tržište, već i darovanje. U selu Vražogrnac na domak Zaječara u voćnjaku od 270 hektara, gde će se u godini ekstremnih suša ubrati 12.000 tona jabuke, za sve medije organizovana je humanitarna berba za zdravu užinu. Donacija je 10 puta teža od nabrane količine, a darovana je zaječarskim osnovnim školama Ljuba Nešić i Desanka Maksimović. Ali nisu se samo jabuke poklanjale, već i znanje. Nalazimo se na plantaži gdje je zadnja reč tehnologije, gdje je visoka gustina sadnje. Znači, sadnice su ovdje sađene na gustini od 4 do 8.000 sadnica po hektaru. Što se tiče te zadnje tehnologije, cela plantaža je opremljena meteorološkim stanicama, senzorima za merenje vlage i sve to uvezano internetom, gdje putem mobilnih telefona možemo da pratimo sve parametre na osnovu kojih donosimo odluke kako ćemo da gajimo koju sortu. Što se tiče same berbe, trenutno se nalazimo u berbi i berbu radimo na nekoliko načina. Prvi način je berbu vršimo u voziće. Drugi način je u kengur torbe, što ćete i sami probati. I treći način je berba vrhova platformi, putem platformi. Jedinstveni protivgradni sistem, vetrenjače protiv mraza, folije za refleksiju svetlosti sunca na voće, sistem akumulacije vode za navodnjavanje i prihranjivanje samo su deo najsavremenije tehnologije. Jedna jabuka, jedna ruka. Jedna jabuka i 40 fotografija na osnovu kojih kompjuter selektuje, kalibrira i pakuje u hladnjaču, gde se održava i do godinu dana. Mi smo sada nekih 330-340 hektara i ovde je plan da u nekom narednom periodu imamo između 600 i 700 hektara voća. Videli ste i našu hladnjaču. Taj deo biznisa ćemo isto proširivati i ovde pravimo stvarno jednu veliku bazu kada je naše voćarstvo u pitanju. Sada smo ovde iznad Vražogrnca, iznad hladnjače koja je puno znači, a tek će značiti izgradnjom, koliko sam čuo, i druge faze za upravo kooperante sa područja Zaječara i Timočke krajine. I mi smo usmerili svoje subvencije koje dajemo poljoprivrednicima i rekli im još pre 7-8 godina i kroz projekat Moje selo i da prave ovakve voćnjake da bi mogli to da plasiraju upravo preko kompanije. U cilju ekoosnaživanja seoskih sredina transferom znanja, 2018. godine pokrenut je projekat Naše selo u Dubočanima i Maloj Jasikovi. Danas projekat objedinjuje vojvođanska, ali i sela iz Kolubarskog okruga. U ataru velikog gradišta, suša i sejači kukuruza učinili su svoje. Prinos zrna kukuruza u sezoni 2024. su od 2 do 9 tona po hektaru. Zemljište, klima i uzgajivači kukuruza odlučuju o prinosu zrna. U ataru sela Kisiljevo, kraj velikog gradišta, na svojoj njivi, Draško Veličković zasnovao je ogled odabranih hibrida kukuruza. Njiva je visoke produktivne sposobnosti, zasrta stajnjakom i unesena potrebna mineralna biljna hraniva. Zato su mogući ovi prinosi zrna u sušnoj 2024. godini. Počeli smo prvo sa kukuruzom 2007-2008. godine, ali sad smo prešli da budu demo ogledi više semenskih kuća uporedo različitih FAO grupa. Zašto? Prvenstveno ja to radim zbog sebe da bih mogao da uporedim u mojoj okolini šta najbolje pokazalo rezultate. Svi rezultati demo ogleda mogu i vidi sa praćenje od setve do žetve ozbiljni proizvođači iz naše okoline. Po običaju, kada čovek uspe u svojoj nameri, pesma Iće i piće obeleže uspeh i uvećaju radost. Ovo slavlje iz tri razloga. Ja sam danas mi je rođendan, punim 65 godina, idem u penziju, a pre neki dan sam kupio i ovaj traktor, tako da ovo 3 u 1. Koliko zemljišta obrađuje pa kupujete tako velike traktore?
Pa tu smo nešto, gledamo da stignemo do 200, još nemamo, ali trudit ćemo se da to postignemo. Ko obrađuje tu zemlju? Ja, sin i suprug. I dosta žena u selima našim voze traktore. A imamo nešto i maltene sve duplo, i tri pluga, dve tanjirače velike, dve selice žitne, dve kukuruzne, tako da uspevamo sve da radimo na vreme. Kako vi procenjujete prinos kukuruza na poljima u kojima radite? Pa na mojim njivama ja sam zadovoljan. To je prosek negde oko 7 tona i 700 uz oštećenje od grada koje će se kretati još neke 800 kila, priznaće mi, na oštećenje. Korovi prate njivske useve uporno, kao da stiču posebnu otpornost na upotrebljene herbicide. Koliko može pomoći ova agrotehnika u obrade zemljišta i kontroli korova? Posle žetve kukuruza obično na biljne ostatke isprskam sa bakterijama. Za bakterije koje ubrzano razlažu biljne ostatke. To već radim nekoliko godina i pre neku godinu sam ustanovio negde po Božiću pao je neki sneg. Čitavo polje se belelo, samo na mojoj njivi nije bilo snega. U proleće uzabao sam vilu i kad ću da je ponovo uzem, ja izvadim vilu, glista. Aj sad, da li je slučajno, da li nije, drugi put bodem, glista. Treći put bodem, glista. Puno glista bilo. Ja vidim, sređujem njivu, vrane da mi oči izvade. Došli za gliste. U godinama sa dovoljno zemljišne vlage sejači iz ovog dela stiga beru 8 do 10 tona kukuruza i 7 do 9 tona zrna pšenice. Najveći prinos u sezoni 2023. bio je 17 tona zrna kukuruza po hektaru. Stiška ravnica oduvek je bila blagorodna prema njenim žiteljima i davala dobru letinu i prinos. Danas se klima promenila, mnogo je sušnih leta, zemlja je isušena, a rod neizvestan. Priroda je u ovom delu istočne Srbije, u donjem toku reke Mlave, od Dunava do Gornjačke klisure, podarila plodnu zemlju. Ovog leta i jeseni mnogi ratari nisu zadovoljni prinosima. Sušni period je bio dug, visoke temperature zaustavile razvoj biljaka, a mnoge atare pogodio je grad. Jesenjim rodom nisu zadovoljni Stevica i Novica Miladinović. Na njihovim njivama svake godine smenjuju se ječam, pšenica, kukuruz. Bilo je u ovom kraju grada, suša je bila svuda. Kako je kod vas? Pa, kod nas tu i tamo, komisija je izlazila neka, da li će to da plati šta, da li neće. Bilo je štete na čemu? Na kukuruz i na žito. Vi još niste obrali kukuruz? Nismo još obrali. I šta očekujete? Pa ja očekujem, ali međutim izgleda da ne da bude baš šta ja očekujem. Je to na svakoj parceli ili je šareno? Pa svudje, gde god odem i svi imaš opasan kukuruz, međutim za mene to nije kukuruz. S obzirom da imate junad u tovu, da imate svinje, da li će biti sa tih parcela dovoljno hrane za ovu godinu? 100%. Biće, jel? 100%. Šta je od svinja najviše? Sve od tovljenici, prajci. Sad su bili za Uskrs prajci 800 dinara, 700 dinara. Prodao sam negde 45 komada, sve to bilo naručeno. Pa mi farma bilo stala prazna. Sad sam prajci pojavljeni, videli ste sad punim. Sad ću da bude jel kupci dođu na kućni prag? Da, kućni prag i to nismo se videli uopšte. I za prasad i za junad? Da. Kakva je situacija kod junada? Jel se isplati sada kod vas ovde? Pa brem, ne isplati se, ja moram da radim. I kako je prodajete, na kilo ili radman mesa? Na radman mesa. Jel su dobri ono, kako to izgleda? Pa iziđe mi 10, 15, 20 centi više nego kad bude ovako. Koliko bude radman, oko 60%? Pa sad sam do 2, dali mi 57%, a 2 bi dali po 61,5%. A cena? 650 dinara kilo. Jeste vi zadovoljni sa tim? Ja sam zadovoljan. Ko radi na domaćinstvu? Ja i sin. I uspevate ti 20 hektara? Da. Bude nekad i više, jel? Sve zavisi, ako veća stoka, više, ako nije mi smanjeno. Ali do sad nisu smanjeni, sam povećajem. Novica je nekoliko godina radio u Austriji, ali se vratio na svoje imanje i uspešno se bavi poljoprivredom. Zar nije lepši život tamo uz veliki rad ili lepši ovde? Pa bolje da budem ja sam sebi, meni direktor, nek drugi men da komande. Bo ja drugim da komandujem i drugim meni, i tako sam učio i dan dani. Jer Stevica planira možda kasnije da poveća možda broj grla, broj hektara? Pa ne verujem, nije da može.
Mene gaze godine i ni da možemo to da. Možda neka druga organizacija njegova pa to bude uspešnije. To baš treba, ali teško. Teško, to su ja tu par sela oko nas, samo sam ja jedini ostao sa takvom stokom. I... Ima li ovde u Pečanici još ratara i stočara poput vas? Ratara ima njih trećetvoro još, jaki go sve. Jaki znači rade preko 100 hektara? Preko 100 hektara. I šta je uglavnom, suncokret, pšenica, kukuruz? I ječam. I ječam, jel? Da. A stočara? Ne, jedini sam imao. Jedan ima 3-4 krave, jedan ima dve, jedan ima jednu i to je sve. Ima li ljudi koji se bave ovčarstvom? Ima jedan. Jedan ima koji se bavi ovčarstvom i to se bavi dobro. Profesionalno se bavi. Novica navodi podatak da je sve manje inostranog kapitala naših ljudi koji se ulaže u primarnu poljoprivredu. Ne ulaže se više ni u izgradnju novih kuća, a postojeće su uglavnom prazne. Može da se ulaži da neki kupi neku njivu i tako i da put kiriju. Ili da napravi lepu kuću, jel? Ma nema, to iz modela. Nema da popravi, neće neko ni da popravi. Nisi dođe kući. Imamo dolazi, umrli kod nas neki, nisu došli ni sa rane. A mani da bu uloži nešto da popravi. Želimo vam da budete uspešni i dalje. Pa jeste, pravi, hvala vama. Ali... I da lepo rodi i da budu pune štale. Ali godine su neizmog. Vidimo se idućih godina. Posetili smo i porodicu Jovanović, u domaćinstvu četiri generacije. Aleksandar je uglavnom u traktorima, kombajnu na njivama. Supruga brine o tri sina, otac i majka su na relaciji Beč-Pečanica, dok deda nadgleda i sugeriše. Poljoprivrednu godinu ocenjuje kao lošu. Imali smo neki srednji rod, pšenica je bila to do 6 tona, kukuruz između 5 i 6. Je li završen kukuruz? Završeno prije ove kiše. Koje su FAO grupe zemlje bile zastupne? Pa mi ovde preferiramo više 430-450 grupe, jer to nam se nekako najbolje pokazalo. Brzo otpuštaju vlage, tako da smo skinuli sad sve ispod 12% vlage ove godine. Malo je poranila i žetva, jedno mesec dana sigurno, tako da smo završili sve na vrijeme. Tri meseca sam u Beču, resto sam gledam više da budem ovde da bi pomogao sinu što više mogu. Kako se pomaže sinu, fizički ili finansijski? Pa i jedno i drugo, i fizički, i opravljam mehanizaciju, sređujem, znači i pomažem u oranju, u setvi, u drljačenju, u mršalici i tako. Da su potrebna ta financijska ulaganja na ovih 100 hektara da se pridoda kad treba, tako? Pa i jeste, potreban su, nema dovoljno, nafta nam skupa, što se tiče goriva, više... Treba da ima da za gorivo nego da za poljoprivredu. A koja je najveća pomoć ovde izgleda samo oko servisa svojih mašina? Tako je, baš tako. Tri unuka? Tri unuka imam Zlatna koja mi pomažu tu kad dođem i nadam se da će i oni time da se bave kad budu stigli, što se kaže. Jovanovićima nedostaje još jedan veći rasipač đubriva. A povraćaj novca ostvarali su pri kupovini nove tanjirače, drljači i prskalice. Zemlja oko Pečanice je laka za obradu. Najbolje rezultate daje pšenica. Kompletna poljoprivredna mehanizacija je vaša, od oranja do žetve? Sve, sve imamo. I ko je u kombajnu, ko je na traktoru? Pa u principu ja. Dolazi Ćale povremeno u pomoć, uskače, ja u principu radim ja. Jer u nekom planu za iduću godinu, odnosno za naredne godine, shodno uslovima što se tiče i cena i rada na njima neko povećanje površina? Pa planiramo da povećamo bar tu da bude do 120 hektara. Sad trenutno obrađujem 90, krenuo sam sa 20, 2010, pa sam postepeno svake godine povećavao i evo sad smo stigli na 90. U odnosu kultura, čega je najviše? Pa gledamo da podijelimo sve na tri dijela. Budu iste, jel? Da, budu zbog plodoreda i sve to. Cene? Cene nisu zadovoljavajuće po meni. Moglo je malo bolje da bude. Doći ćemo iduće godine, pa možda budu i bolji rezultati, a bude i bolja cena. Nadamo se da će biti tako. Sa sreće. Hvala. Raduje podatak da u selu ima velikih proizvođača, a trebalo bi naredni godine očekivati i veća ulaganja u agrar, kapitala stečenog u zapadnim zemljama.
ove jeseni Valjevo je postalo barem za jedan vikend glavni grad hortikulture u Srbiji zahvaljujući prvoj jesenjoj izložbi cveća koja je privukla veliki broj posetilaca i ljubitelja prirode iz cele zemlje. Događaj je okupio brojne izlagače iz različitih krajeva Srbije predstavljajući najlepše primjerke jesenjih cvetnica i sadnog materijala. Ovo je prva jesenja izložba cveća i sadnog materijala u organizaciji Agrorazvoja Valjevske doline. Evo danas se nalazimo na istom prostoru kao za prolećnu izložbu u parku Vida Jocić, kako mi Valjevci zovemo park na Jadru. Ovde danas imamo preko 20 izlagača sadnog materijala. Pored toga imali smo koncert muzičke škole Živorad Grbić iz Valjeva i svakoga dana do nedelje organizujemo koncerte u pod. Šta je od cveća aktualno ove godine, šta se najviše kupuje? Pa, jesenke su preovladale, kao što vidite iza mene raskoš boja. Pored toga imamo jednog zanimljivog izlagača iz Vrnjačke banje koji je danas ovde doneo magnolije, indijski jorgovan. Prvi put sam na ovoj jesenjoj sajmu izložbe cveća i mogu da vam kažem da je super posećenost, lepo organizovano i jako mi se sviđa i grad Valjevo. Doneli smo jednu veliku lepezu naših proizvoda, mada u rasadniku imamo oko 260 vrsta biljaka. Ovde smo doneli sada sezonsko neko cveće koje je malo interesantno za posetioce sajma. Šta biste izdvojili, recimo, iz ponude? Pa mogu bi da izdvojim ovako od fotinija koje imamo za ogradu. Imamo pojedinačno kuglaste forme kalemljene, albicije, tu su još ukrasne trešnje, crvenolisne, crvenolisne šljive, pitomi kesten, integre, salix kapree, padajuće vrbe. Imamo oko 2-3 hektara površine dosta, ali sve manje radne snage. Već treći put učestvujemo od početka svaku izložbu. Kako je iskustvo? Ej, zadovoljan sam. Prvo sa organizacijom, a posle i prodajom i svem ostalom, samom reklamom i prodajom. Pa sad ju ponudi samo ova, kako se zove, hrizantema i viola. Vole da sade. Jesenke, ovo? Jesenke, da. Šta, možete da ih posavetujete i sve gledalce naše, šta je važno da se radi sa jesenkama, da bi nam redovno i lepice? Pa najbolje ako imamo mogućnosti da ih posadimo u zemlju. To je broj jedan, a rezervna varijanta je da se presadi makar u neku malo veću saksiju. Pa ako dođe na jača zima, da se ta saksija unese, a ona u zemlji može da preživi zimu bez problema. Da, da. A što se tiče prihrane, šta savjetujete? Pa nema tu toliko veze. Bitno je da je prihrana samo redovna, jednom ili dva puta nedeljno i ona isteraće po cvetiću. Kad je najbolje vreme da se sadi? Pa, bilo bi dobro da se posadi malo pre zime, da bi ona stila da se koliko toliko ukoreni, da uhvati žile, da se spremi za zimu. Znači, što ranije, to bolje. Sa početkom jeseni stručnjaci savjetuju pažljivu negu biljaka zbog mogućih bolesti i štetočina. Promjene temperature i vlažnosti dovode do pojave gljivičnih bolesti. Sada je idealno vreme da se presade sobne i baštinske biljke, obogati substrat đubrivom i pripreme biljke za period mirovanja, savjetuju stručnjaci za hortikulturu. Za kraj, zanimljive priče i slike iz sveta. Pariska fabrika sira snabdeva lokalno stanovništvo dugi niz godina. Uglavnom su to bri, konte kao i kozi i sirevi. Sir je nezaobilazni sastojak na svakom francuskom stolu. Prestižna prodavnica sira Fromagerie prodaje robu Parižanima više od 70 godina i vlasnici su ista porodica koja ju je i otvorila. Na rafovima ima oko 300 vrsta kravljeg sira napravljenog u severnoj Francuskoj, do čitavog niza kozijih sireva iz doline Loare, Alpa i drugih regiona. Sir je veliki biznis u Francuskoj. Prema Francuskom odboru za mlekarstvo, mlečna industrija u celini čini skoro 300.000 radnih mesta. Prosečan Francus kupi 12 kg sira godišnje. Posle glavnog jela, Francuzi imaju tanjir sa sirom, kao i pre dezerta. Također, sir može da se jede tokom čitavog dana uz doručak, ručak ili večeru. Francuski sirevi su najbolji, imaju ukus i meku kremastu teksturu, tako da se uvek traži zaloga i više. Sledeće nedelje smo sa meštanima Varvarina i Despotovca.